Veliki pozdrav svima, dobro večer i dobrodošli u drugu epizodu Karijere sa Lutonom. Pozdrav sve koji su stigli, da vidimo ko nam je sve tu. Samo da popautujemo chat, da mogu da razgovaram sa vama. Pozdrav Aleksandar Zid, pozdrav Marko Anđelković, pozdrav Mysterious Sefer, pozdrav Nebojša Bojković, pozdrav Nena Đurić, pozdrav Nikola Đukić, pozdrav Pavle Kozarov, pozdrav Andrej Radivojac, pozdrav Karlo Galić, da, s njim je trebalo počne u 7 sati, međutim imao sam u najmanju ruku neki privatni haos, tako da izvinjavam se svima što kasni, prosto bila je, da kažemo, viša sila, nema opravdanja, ali eto, prosto ranije nisam mogao, izvinjavam se. Pozdrav Marko Šmit, pozdrav Antonio, pozdrav Sporti Vasić, samo da vidimo ko je tu... Pozdrav Miloš od mene, najjačeg skenatora, da, Karlo nam je ekspert za lica u igri, uvek ga to zanima. Tvoj komentar na ocenjivanje studije postaje Borjana i Kataja, priča slobodno o tome, samo pozdravim sve koji su stigli, pozdrav Andrej Radivojac, pozdrav Čira SRB, pozdrav 47 Mata, pozdrav Srki 1987, pozdrav Ultra. Danas sam napravio na licima PSV igrača, to je prvi tim uz Lijom koji će dobiti skeniranje, top. Su dobili stvarno face scan, pozdrav Zraža Stanić, pozdrav Nikola Gnjenović, pozdrav Mare Stec, pozdrav Ulce, pozdrav sve. Dakle ovako, moramo da krenemo lagano sa epizodom, dakle u drugoj smo epizodi, situacija je sledeća i dalje smo tek prošli samo 17 dana, dobili smo dva pojačanja, odnosno zapravo su bila 4 pojačanja u ovom prelaznom roku, sad ćemo pogledati ovde u Transfer Hubu koga smo to doveli, dakle sa pozemice smo otkupili Cody Drameha i Marvelosa na Kambu, dakle Dramehu smo dali 5 godina ugovor iz Lica, na Kambu smo doveli iz Aston Ville na 3 godine. Doveli smo iz ekipe Lica i Jacka Harrisona, Lic smo stavili u drugu ligu koji je ispao, Harrison je kod nas, radi ono što je nama potrebno. Doveli smo Usmana Bokarija koji je bio slobodni agent jer je reprezentativac Gane, a nema klub u igri, nažalost nema Crvene zvezde u igri, što mene lično mnogo pogađa, verujem i vas, ali nadam se da će nas biti uskoro u nekoj simulaciji, valjda ću ja dočekati da budem živ, da odigram fudbalsku simulaciju gdje je Zvezda u originalu i da ta fudbalska simulacija valja, a ne da bude kao PES, ali dobro, ajde, to neću sada komentarišem. U svakom slučaju, tim nam trenutno izgleda ovako, na golu je Horvat, u obrani su baš Drameh, Burk, Lokier, Bell, zadnji vezni na Kamba, Mpanzu je centralni vezni. Mpanzu će nam biti tu u klubu, međutim dovešćemo rešenje koje će biti tu pre njega. Zašto? Mpanzu je legenda kluba. Mpanzu ne želim da prodam iz prostog razloga, on je tu bio od šeste lige. Kad je Luton bio u šestoj ligi, Mpanzu je bio tu. Tako da tu je od 2014. godine dobio kapitensku caku, verovatno ću ulaziti sa klupe jer nam treba bolji kvalitet igrača da bismo se takmičili u Premier ligi, ali bit će tu, ne želim da ga prodajem, kažem, on je kao što je Royce, ono što je Marko Royce za Borussiju Dortmund, to je Mpanzu za Luton Town, tako da Mpanzu je, dok je upostavio kapiten, krila su Bukari i Harrison, te pozicije smo sredili, napravo imamo Adebaja i Carltona Morisa koji je navodno njihov i najbolji igrač. To je što se tiče prvog tima, otićemo u Squad Hub da pogledamo koje pozicije upravo to želimo. Što se para tiče, nismo puno potrošili, imamo još da dovedemo Boga mi jedno 5-6 igrača minimum, tako da imat ćemo dosta posla u ovom prelaznom roku da bismo napravili tim koji će da opstane, imamo još 91 milion, uradili smo financial takeover 100 miliona jer ekipa koja uđe u Premier ligu dobija 120 miliona od lige, tako da možemo prosto se takmičimo jer mi s ovim timom protiv Manchester City-a nemamo šta da tražimo na ultimetu, iskreno. U svakom slučaju idemo da pogledamo koje to pozicije želimo da pojačamo i da slušamo vaše predloge. Šta miš ko osvaja, Sahin Tudorović pozdrav, Nikola Gnjenović pozdrav, šta miš ko osvaja Conference League, pa ja više gotivim Fiorentinu, ali vidjet ćemo, baš mi je 50-50, navijat ću za Fiorentinu, mada i West Ham ako osvi neće mi biti krivo, navijao sam za Romu u Ligi Evrope, međutim Sevilla je to pokazala da je to njihovo takmičenje, prosto ono što je Real u Ligi šampiona, to je Sevilla u Ligi Evrope i to je sad svima jasno i onima kojima nije bilo. Asensio u Paris Saint-Germain mišljenje, što se tiče Asensija u Paris Saint-Germainu, dobro povećanje za njih, s obzirom da ide Messi, znamo da može da odigra desno, može da odigra polu špica, može čak i špica da odigra polivalentan igrač, verujem da će biti dobar kad bude dobio više šanse. Pitanje koliko će da igra, ali ako bude bio u prvi postavi, mislim da će pokaže svoj puni potencijal, jer nema sumnje da je vrhunski igrač. Borjan ide...
Samo da vidimo što mi žao što doma nije osvojila Evropa ligu, baš teta, ali opet ta Sevilla, stvarno ja ne verujem. Pa jednostavno su, to je njihovo takmičenje. Preporuka za karijeru FIFA 23, evo ti Luton, nemaš bolje, Luton Town, ovaj, ušli u ligu, mali klub, nisu bili 60 godina u ligi, ubedljivo najslabiji, dećeš lepše. Je li igrao taj Mapanzu u prošloj utakmici za Luton? Iskreno mislim da jeste, igrao je Mapanzu u ovom play-offu. Borjan ide, da, što se tiče Borjana i Kataj će dobiti smanjenu ulogu u timu ako ne ode iz kluba, Borjan se računa kao na drugog golmana. Iskreno ja jesam za to, prvi razlog je, mislim da Milan Borjan nije više na nivou na kom je bio pre par godina, moje iskreno mišljenje, kažem, ja Borjana stvarno gotivim i vrhunski je golman bio i zaista ono, sve najbolje o njemu. Međutim, u posljednje vrijeme malo je više skloniji kiksevima, malo je sporiji, malo je izgubio na toj oštrini, a Kataj opet, kažem, Kataj, koliko sam ja upućen, ima neki problem sa, nije srce, nego ima problem, krv mu se nešto valjda jače zgrušava ili tako nešto, i onda, koliko sam čitao, i onda ne može da na treninzima radi 100% i samim tim on nije spreman za Ligu šampiona 90 minuta tempo i mislim da je Kataj savršen za tu ulogu da uđe na pola sata na kraju i da reši meč nekim dodavanjem ili driblingom, tako da verujem da će Kataj prihvatiti ulogu sa klupe. Jednostavno dolazi Olejnika, imaćemo Ivanića na ofanzivnom veznom, verovatno imaćemo desno Bukarija, potreban je taj špic, potreban je zadnji vezni, potreban je levi bek, potreban je štoper, potreban je novi golman, dakle ima pozicija koja treba se popune pre te. U svakom slučaju, ajmo sada da pogledamo golmane. Horvat nam je tu na pozemici iz ekipe Nottingham Foresta, Walton nam je rezervni golman, verovatno ćemo dovesti i golmana, ali o tom potom, tu je Amari Bell, tu je Alfie Doherty i tu smo u principu tanki, tu bismo isto mogli da se pojačamo, Rhys Burke, Lockyer, Bradley Potts, Osho, to su nam štoperi. E sad, dvojicu ćemo zadržati, Osho je stavljen na loan listu, a ostaće nam verovatno Potts i Burke kao rezervni štoperi, dok je Bradley na transfer listi već ima 30 godina. Locker će biti u prvom timu, što znači da nam za prvi tim, znači, potreban nam je štoper i hoću slušam vaše predloge. Dakle, štoper za prvi tim za Luton, dakle neko ko će igrati uz Lockera. Svaki put ja predlažem svima, dakle, kad gledate koje vam pozicije fale, priredite, dajte odbrani, jer bez dobre odbrane ne možete ništa da uradite. Napad je okej, ali napad zna bude nekonstantan, odbrana mora bude konstantno dobra. Ima dosta komentara, moram malo požuriti mišljenje, gde Messi nastavi karijeru, nadam se u Barceloni ili daleko u Arabiju, pa ima i fenomenalnu ponudu, ali verujem da će nastaviti u Barceloni. Golmana novog, da, verovatno ćemo i golmana. Napravio sam karijeru s Manchester City, doveo sam Dembele iz Barca, Van Dijk, igram na Ultimate, srećno, ali to je, mislim, nemaš ti tu šta puno sa City, moji jednostavno imaju na svakoj poziciji dva vrhunska igrača. West Ham najjači, bre, to je to, imamo ovde prijenosi, utakmica su za West Ham očigledno. Ko osvaja Ligu šampiona, mislim da je City ubedljivi favorit. 100 miliona dobio za ulazak u prvu ligu, bolesno. Pa tako je, to je najskuplja utakmica u fudbalu. Dakle, mnogo skuplja od finala Lige šampiona, ali eto, jednostavno Englezi i fudbal sa sponzorima, svim tim, imaju mogućnost da tako nešto izvedu. Preporuka, sad sam svim za Fiorentinu zbog tiketa. E, ako je zbog tiketa, onda ajde za Fiorentinu. Dalje, kako si završio sezonu fantasy, u kojoj si overall? E, nisam pogledao, pogledat ću posle. Preporuka za karijeru u FIFA 21, ne znam sad, kažem, ništa mi ne pada na pamet. Ajde da pogledamo centralne bekove, koji su slobodni agenti prvo. Ja se izvinjam što ne mogu odgovoriti na svima puno komentara, stvarno hoću svima da odgovorim, ali je malo teže. Da vidimo da li ovdje ima neko interesantan, u principu ne, samo reprezentativci Katara koji nisu taj kvalitet koji nama treba. Idemo da pogledamo u ekipama koje su ispali iz Engleske, dakle, idemo u Championship i pogledat ćemo u ekipama koje su ispale da tu označimo koji bi nam bili interesantni igrači. Ja sam ga preskočio, ali to je Championship, tako je. Team, da pogledamo prvo ekipu Lica. Dakle, Lic smo već opeljašili za Harrisona, da vidimo šta imaju od defanzivaca zanimljivo. Ko bi bio zanimljiv? Robin Koch, teško da bi došao kod nas. Pascal Strajk napušta klub, mislim da on može biti zanimljivo rješenje. Još je Levonog što nam odgovara, tako da njega ćemo svakako uzeti u obzir. Maximilian Wober je skoro prešao, tako da njega ne bismo mogli da dovedemo. Eto, iz Lica imamo Strajka, iz Lestera
U odbrani šta nam je interesantno, Daniel Amarty, mislim da možemo bolje od toga definitivno. Ma dajde da ga skautiramo, ističemo ugovor, ne bi bilo skupo povećanje. Wood Fest je skoro prešao, kao i Harry Suter, Sojunču prelazi u ekipu u Atletico Madrida, a Vestergaard mislim da je prespor za igru, tako da iz Lestera samo Daniel Amarty. I da bacimo pogled na Southampton, koji ima zaista baš dosta tih dobrih štopera. I sve ćemo ih uzeti u obzir. Tu je Jan Bednarek, koji možda bude jako, jako zanimljivo rešenje, reprezentativac Poljske, tu je Lijanko, koji takođe može biti potencijalni naš reprezentativac, Salisu, želi ga Frankfurt, vjerojatno će tamo otići, on je malo bolji igrač, Bela Kočop, mislim da je skoro prešao, tako da on otpada, i Duje Ćaleta Car, mogo bi da bude interesantno rešenje, ajde njega ćemo skautirati. U svakom slučaju, eto, to su slobodni agenti i ovi klubovi. Sad slušam vaše predloge. Ima zaista dosta komentara. Šta sam sad preskočio, ne zamerite mi. Jednostavno, moramo da radimo, što se kaže. Basie iz Ajaxa, mislim da je on skoro prešao u Ajax jer je početak prošle sezone, odnosno ove koje je trenutno prošao u stvarnom životu. On je tad prešao u Ajax, tako da od njega ništa. Timber nam je preskup. Van de Ven, evo ga, Nebojša će možda dočeka Van de Vena. Mislim da ćemo sad imati novca za njega. Miki Van de Ven, 21 godina. Skautirat ćemo 9 dana. Van de Berg, ne znam ko je taj, on je na pozemici negde iz Liverpoola. Daj neki tim za karijeru. Pa evo ti, na primjer, stalno predlažem Everton. Everton je stvarno, ili evo Hertha, sad vratite Hertha u prvu ligu. Pa gde bolje, ljudi imaju ogroman stadion olimpijski, imaju 70.000 mesta kapacitet, imaju 70 miliona u igri, pa može se Hertha da se napravi čudo. Ali Luton, baš me zanima koga će dovesti u stvarnom životu, u Campbell mi je neko možda za njih bolja opcija nego Hamšik, ali dobro, oni su zagradili za njega, Hamšik će otići u penziju, objavit će penziju, Marek Hamšik, sada, tako da nećemo preći u Luton. Škola se završava 6. juna, e, top, imat ću više gledalca od 6. juna. Schlotterbeck je skoro prešao, nažalost. Ako nešto Luton treba uredi s tim parama, prvo da uredi stadion, ne da se na stadion ulazi kroz zgradu. Meni je baš fora što se na stadion ulazi kroz zgradu. Jednostavno, ok, treba da to pojačaju, naravno, ali nekako ima dušu što je tako. Fesa nećemo, Savić mislim da nije realno. Schlotterbeck, Ailing je više sad desni bek, Matip. Možda bi Matip bio zanimljivo rješenje, pošto će on, koliko sam ja čuo, napustiti ekipu Liverpool uskoro. Joel Matip, ne znam baš da li bi prešao kod nas, ali ajde ga stavimo, što da ne. Ahmed Hodžić iz Sheffielda. Ahmed Hodžić, fenomenalna sezona, dobio je Team of the Season karticu. Anel Ahmed Hodžić, 23 godine. Lukeba, mislim da je Lukeba od skora u klubu. Lijanka smo već stavili, Pavlovića, možemo i Pavlovića, imamo, Pavlovića smo imali nekoliko karijera, ali ajde da stavimo, ne, on je na pozemici u prvoj sezoni, ništa od Pavlovića, nažalost. Skalvinija smo već dovodili dva puta, dovedi Pasavera u klub, verovatno Pasvera, Remka, to je golman. De Ligt preskup, naravno, Simakan isto, mislim da apsolutno nije realno. Gati bi bio dobro rešenje. Iz ekipe Juventusa, tamo ne igra puno, mogao bi kod nas dobio šansu, dobar predlog. Čaloba na loan, imali smo ga prošle sezone, prvo prošle kada je, nećemo ga dovoditi sada. Babić ima dobru sezonu, Babić je u ekipi Almerije kapiten. Iskreno, ja bih stvarno voleo da on više igra u reprezentaciji, mislim da je naš najbolji štoper u ovom trenutku, ali to je samo moje mišljenje. Joe Gomez, evo realnog predloga, Joe Gomez je totalno izgubio poverenje Jurgena Klopa i mislim da Gomez može da bude pravo rešenje za nas, još i Englez, mislim da je ovo najbolji predlog do sada, 9 dana za Joea Gomeza. Da vidimo dalje šta ste mi pisali, ima dosta predloga, Pavlović, Babić, Hilgers, ne znam ko je to, Miss Hilgers iz Twente, što da ne, eto neki talenat, Erik Garcia, izašao sam slučajno odavde, Erik Garcia bi bio isto zanimljivo rješenje. Mada pitanje da li bi Garcia prešao iz Barcelone baš u Luton, ali ajde, gledamo igrački samo, ne gledamo ovako što se tiče uslova života. Inače, Luton je proglašen za najgori grad za život u Engleskoj. Tako da, Hadži Kadunić, ne znam koja, nisam upućen, ali da vidimo. Denis Hadži Kadunić, ne znam da igra na Majorka, 12 meseci mu ističe ugovor, što da ne, ako je dobar, zašto da ne. Ranieri iz Fiorentine. Ranieri
iz Fiorentina, ovde je levi bek, njega sada nećemo. Bruno Perić ili Teofil, oni su već stariji. Konsa, Ezri Konsa, ne znam, on igra prvu postavu, ja mislim, u Aston Villa, mislim da nije realno baš da ga dovedemo. Diallo, Joe Gomez, Bajčetića pretvori u beka. Bajčetić je baš ono pravi zadnji vezni, ono Pirlo tip igrača. Sa boljom defanzivom, lošim pasom. Godfrey, bravo, Godfrey mislim da je dobro rješenje, ne, nije u prvoj postavi Evertona. I odličan je u FIFA, Ben Godfrey, preporuka za sve. Još i Englez, mislim nam se uklapa. Markao, mislim da je Markao skoro prešao u ekipu Sevilje. Markao, evo ga, 26 godina. Da, od 2022. nećemo moći da ga dovedemo, nažalost. Perić, Nanijeri, Dragušin. Degenk prelazi u Crvenu zvezdu. To su lepe veste, iskreno, ja njega poštujem. Hill Jones. Jones ćemo da kucamo. Hill Jones, znači na H. Takav ne postoji. A ne, mislio si Phil Jones. Phil Jones, nećemo Phila Jonesa dovoditi. Tako da ništa njega. Rob Holding. Evo, na primjer, realnog transfera. Holding iz Arsenala. Koji će definitivno Arsenal će dovesti novog štopera. Holding će ispasti iz dotacije. Jednostavno nije za Arsenal. Mašović smo dovodili u prošloj karijeri. Gehi nije realno. Kabak je na pozemici. Maguire, najbolja opcija. Nije realno dođe Maguire. Degenk Mašović, gledam da bude realna karijera, to zadržava gledalce, jednostavno znam ja po sebi kad sam gledao. Rodrigo Becao, ne znam koliko godina ima Becao, mislim da je Becao baš stariji. U svoji nije 26 godina ima Rodrigo Becao, pa što da ne, leader of a man, što da ne malo ovakav jedan štoper. Čovjek deluje da je stariji od mene 10 godina barem, a mlađi od mene godinu i po dana. Mašović, Kalulu, samo da vidimo. Šta LB, sad gledam sa solo Fiorentina igra centralnog beka, pa možda u igrici je levi bek, ali dobro, imamo zaista puno predloga. Ajmo Erlića da pogledamo, Stefan Mitrović je već stariji, Erlić, Martin, 24 godine iz ekipe Sassuola, Diallo, nisam siguran gde je Diallo otišao, znamo da igra za Paris Saint-Germain, je li to Abdu Diallo? Da, prešao u Leipzig na pozemici, tako da od njega ništa. Yates, Ben White, nije realno, Babić ili to Dibo, Joao Victor. A vidimo Joao Victora i Pinoka posle. Joao Victor, 24 godine, kažem, nisam upućen na pozemici u Nantu. Ništa od njega, Gabija nije taj kvalitet koji nama treba. Yates, Mavropanos je na pozemici, Belgijanac iz Rena, on je prešao, ja mislim, u... ne znam, mora da mi kaže kako se zove. Da, mislim da imamo dovoljno predloga, ajmo da pogledamo koliko smo štopera izdvojili, koga možemo, koga ne možemo dovedemo. Dakle, Pascal Strajk, Danilo Marti, Jan Bednarek, Lijanko, Čaleta Cari skoro prešao, on otpada, tu je Van de Ven, Matip, Ahmed Hodžić skoro prešao, otpada nažalost. Isto važi i za Gatija, sve i da hoćemo, ne možemo da dovedemo. Tu je Babić koju bismo morali da platimo klauzulu. Joe Gomez, Miss Hilgers, Eric Garcia, Denis Hadži Kadunić, Ben Godfrey, Rob Holding, Rodrigo Becao i Martin Erlić. Mislim da imamo i više nego dovoljno štopera. Mislim da ćemo Matipa skloniti jer baš nije realno pojačanje dođe Matip baš u Luton. Tako da, eto, samo iz tog razloga. Ovi ostali svi imaju nekog smisla da dođu u Luton, tako da ćemo to ostaviti za poziciju štopera. Idemo dalje, dakle, da pogledamo šta nam još treba u timu, pa ćemo lagano doći na prve utakmice. Idemo dakle u Squad Hub. Biće nam potreban jedan vrhunski centralni vezni. Znači jedan box to box centralni vezni, playmaker, dakle nećem igrati u prvoj postavi. Nećem igrati u prvoj postavi Mpanzu. Jednostavno moramo bolje od njega. Ako hoćemo se takmičimo, ali Mpanzu možda pokrije i centralnog veznog i zadnjeg veznog i zato ćemo ga ostaviti u klubu. Dakle, pokrije nam dve pozicije, ulazit će sa klupe skoro svaki meč. A potreban nam je jedan ono centralni vezni, jedan onako box to box, dobar šuter, dobar dodavač, dobar dribler, pravi igrač tog tipa. Pa slušamo. Zvezda oće Ljurisa, to je to. Ma najbolje je Ederson i Alissona kao rezervnog. Mireti, pa nije realno, ajmo prvo ćemo pogledamo, nemojte mi još pisati, ajmo prvo pogledamo šta ima interesantno u klubovima koji su ispali, dakle da gledamo tako, nemojte mi odmah pisati.
Da vidimo u licu šta ima, mid, koji tip igrača, na primjer, bi bio cool? Recimo Stuart Dallas, ali možda malo ofanzivniji, malo ofanzivniji od McKennia, malo ofanzivniji od Roke, oni nemaju to što nama treba, dakle klasičan CM nam treba, odnosno nam je potreban. U Southamptonu, evo na primjer, igrač tipa Juri Tillemans, naravno Tillemansa nije realno dovedemo, ali igrač kalibra, odnosno tipa Juri Tillemans, kakav je to klasičan CM. Ni u Leicesteru nema ništa interesantno, pogledamo Southampton, tamo bi mogla bude interesantnih igrača tog tipa. Na sredini, na primjer, Joe Ribol, on je skoro prešao, tako da Ribol otpada. I dalje, da, evo, James Ward-Prowse, na primjer. Tipa igrač kao Ward-Prowse, ali neće on njega dovoditi, Ward-Prowse će završiti u nekoj top 8 ekipa, sigurno Ward-Prowse je najbolji izvođač slobodnjaka na svetu, nema šansa završiti u Lutonu, tako da slušam vaše predloge, dakle, ajmo da vidimo šta je realno. Alex Scott iz Bristola, bravo, Alex Scott je, ako se ja ne varam, igrač sezone u Championshipu, trebalo bi, Alex Scott samo 18 godina, great potential, Bristol, zašto da ne, veliki talenat. Njega bi čak dobio ovako, Ekelkamp, mislim da se piše, ne, Ekelenkamp se zove, Jirgen Ekelenkamp, ali skoro prešao do Antwerpen, ništa od njega nažalost. Bentancur je na pozemici, ništa od njega. Da, izašao je Serie A TOTS 95 rating, Dybala 99, što mi šukazujući je brutalna kartica, šteta što nema 5 star skill moves. Ali Dybala uvek u igri sudov, tako da nema greške. Baturina iz Dinama, treba nam neko malo bolje kvalitete, na primjer Keita. Evo, bravo. Nabi Keita, njega smo trebali da dovedemo u prošloj karijeri, ali nismo imali para. Sad imamo para, zašto da ne? Tip igrača Nabi Keita. Dobar, sa loptom još mu ističe ugovor, fenomenalno. Fenomenalno povećanje za nas. Gavi nije realno, Manu Kone isto nije realno, on će vjerojatno potpisati za ekipu Liverpoola. Onana je više zadnji vezni, Mandragora. Mandragora, Rolando, 25 godina, skautirat ćemo i njega, što da ne. Šlager je skoro promenio klub, nažalost od njega ništa. Ruben Loftus-Cheek će potpisati za Milan, tako da je od njega ništa, uvek pratimo realnost. Artur je na pozemici, nažalost u Liverpoolu, Kevina Kampla smo imali pre dve karijere, tako da... Idemo dalje, Grujića smo imali u prošloj karijeri, Krunića smo već dovodili više puta, Moriba je na pozemici, Egeštajn, Pobega. Pobega se vratio u Milan, ja mislim, ajmo bimo Pobegu. Tomazo Pobega, 23 godine, zašto da ne, 9 dana. Šafera smo imali u prošloj karijeri, gledamo da ispravamo što više različitih igrača, da mogu vam kažem kakvi su igrači. Van den Beek, evo sjajnog predloga, sjajni predlog, Van den Beek. Znači, profil igrača nacrtan za nas. 25 godina, 77 rating, 12 miliona. Znači, evo, moj favorit sigurno, nema pozira da krijem. Bajčetić je baš onako zadnji vezni, veliki talent Liverpool, neće ga Liverpool pustiti tek tako. Campbell Chong iz Birminghama je višekrilni igrač, Gravenberg je skoro prešao u Bayern. Campbell Mayer, Lovro Mayer, Mayer igra fenomenalno. Očekuju svi da bude neka vrsta naslednika Mozića, ali nadam vam neće biti ni blizu Mozića, jer Mozić je unikatan igrač, ali ovako podsjeća malo i fizički, mislim, jeste dosta krupniji, ali eto, isto plav, duga kosica, ista pozicija. Chamberlain, Oxlade Chamberlain, evo još jednog sjajnog predloga. Dakle, Oxlade Chamberlain, Alex, 28 godina, fenomenalan je on u igri, ističemo ugovor, dakle, možemo i njega dovesti lagano. Almada je ofanzivni vezni, Ndombele na pozemici u Napoliju. Dalje, Lobotka, baš zadnji vezni, Genduzi je skoro prešao, Dewsbury Hall mislim da je odlična opcija, ako nije promenio klub, nije, njega smo promašali, dakle evo ga, Dewsbury Hall je isto opcija. Castrovilli nam je bio fenomenalno u karijeri sa Fiorentinom, vidim da danas ste iz fazona, ajmo igrači iz Fiorentine, imali smo baš dosta predloga iz Fiorentine, Gaetano Castrovilli, 25 godina, 12 dana, Danilo iz Foresta skoro prešao, Čalhanoglu nije realno, Marko Jeftović naravno da nije opcija, Gustavo Skrapa skoro prešao i on je više ofanzivni vezista, Gonzales iz Fiorentine je krilo, treba nam centralni vezni, box to box, Encisu je krilo, Dele Alli bi bio zanimljiv, ali on je na pozemici u Bešiktašu nažalost,
Rabiot ide iz Juve, a zašto da ne, nije realno dođe u Luton, moramo i to da gledamo. Gledamo, radimo što je realnije transfere, Vesino je više zadnji vezni. Ako mene pitate, Bakayoko, Fofana, Lens, pa što da ne Fofana? Ako već igra u Lensu, što ne bi u Lutonu, Premier Liga, znamo svi koliko je Fofana dobar. Ko igra Ultimate Team, zna Seko Fofana, 27 godina, fenomenalni igrač. Vi verujete da ovaj čovjek moje godište? Seko Fofana je moje godište, tako da... Kop Mainers, više zadnji vezni, Joe Ellington. Joe Ellington je pa igrao svaku u Newcastle, nije realno. Sabica je na pozemici u Unitedu, ajmo vidimo još dva imena, Gallagher. Gallagher bi bio zanimljiv. Conor Gallagher, 22 godine, igrao je sjajno u ekipi ovo, kako se zove, Crystal Palace-a, u Chelsea-u igra loši, ali dao par golova, da kažemo solidna sezona. Cristante je baš zadnji vezni. Willock igra jako često u Newcastle-u. Longstaff, to je možda pre Willock, odnosno Longstaff, ali Willock je skoro prešao. Moleiro je levo krilo. Aslan je skoro prešao u ekipu Intera. Tom Davies, stalno imamo, ne volim Daviesa u igri, probali smo ga više puta, nećemo Daviesa dovojiti. Aaron Barr je zadnji vezni. Može na primjer Bove, može Bove. Eduardo Bove iz ekipe Rome, Great Potential, 12 dana. El Neni, zadnji vezni. Dakle, sada nam box to box, Džaka prelazi u Leverkusen, isko ofanzivni vezni, McKennie je previše defanzivan, Rongier iz Marseja, bravo za predlog. Rongier bi bio top. Valentin Rongier, 27 godina, isto u napunu snage, što da ne. Willock iz Championshipa, ajmo pogledamo, ima braće Willock, ima ih trojica. Ima Chris, on je levo krilo, nama treba, ajmo Joe-a ćemo da stavimo, da mislim da je Joe, stavit ćemo Joe-a, 12 dana. Box to box, nije realno da vedemo Renata Sanča, ali Kokču, Otkun Kokču. 21 godina samo, kapiten Feyenoorda, zašto ne, mada mislim da će on u neku jaču ekipu. Dani Ceballos, Ceballos je, na primer, već igrao u Premier Ligi. Za Arsenal, nije se tu baš previše pokazalo, mislim da je napredovao sad, da bi za 15 dana. Kakere iz Liona, više zadnji vezni. Ajmo da vidimo koga smo sve izdvojili na ovoj poziciji. Dakle, barem ćemo ova dva pojačanja dovesti za sada. Tu je Ceballos koji će potpisati za Atalantu. Nećemo stići ovo da presretnemo. Tu je Kokču, Willock, Rongier, Bove, Gallagher, Fofana, Kasovili, Dusbury Hall, Oxlade Chamberlain, Lovro Majer, Van den Beek, Pobega, Manzagora, Keita, Manzagora je skoro prešao na otpada i Alex Scott. Scotta bismo mogli da dovedemo nevezano, jer je on veliki talenat, dakle Scotta računam da već dovodimo, a dovešćemo sigurno nekog od ovih ostalih, dakle još jednom da prođemo koliko imamo opcija, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 centralnih veznih imamo, mislim da će biti i više nego dovoljno. Dobro, to su dve pozicije koje želimo izvesno da ojačamo za sada, vidjet ćemo za dalje. Koliko će vam para ostati i šta ćemo moći da dovedemo. Mislim da ćemo sve scoutinge završiti negde do kraja meseca, tako nam ostaje ceo avgust da koncipiramo ekipu za dalje. Imamo ovaj pripremni turnir, on nam nije toliko bitan, ali ajde čisto nešto i tu da uradimo. Da, ovo odlazi iz kluba Joe Taylor na pozemicu, Grimsby, dve godine. Naš golman, ako se ne varam, ili nije golman, nisam siguran. Da, napadač, mladi napadač. Dobili smo ponudu za naše krilo. Dobili smo, da, to sam zaboravio u prethodnom epizodu, dobili smo ponudu za naše krilo, Fred Onjedinma, levo krilo, levi wing back, 68-25 godina, on bi nam bio rezerva za Jacka Harrisona. Tako da pitanje je da li želite tu novog igrača ili ostaje Onjedinma, ja ću pitati svakako. Onjedinma, evo kad pogrešim caps lock, znači... Prodajemo ili ostaje, da vidimo šta ćete reći, živo me zanima. Solidna opcija za da nam bude rezerva, ali opet mislim da možemo bolje. Tako da vi odlučite na kraju krajeva.
Da, publika u principu želi da ga prodamo. 70% je za to da ga prodamo, ne moramo dalje. Prihvatit ćemo ponudu, 1,5 milion je sasvim ok cifra za njega, tako da na to ćemo da pristanemo, što znači da ćemo dovesti novo krilo, ali prvo dovedemo štopera i dva centralna veza. Dakle, sad ćemo dovedemo tri igrača, stavit ćemo na scouting i ostale pozicije i onda igramo prvu utakmicu u Premier Ligi, to će biti Crystal Palace, dakle da vidimo i kakav nam je ovaj tim. Dakle, prihvatamo ponudu Middlesbrough od 1,5 milion, kod nas prosto neće igrati. Nastavljamo dalje, nije sad poenta, promenimo baš ceo tim, ali da pojačamo, to je okej. On je Dinma, odlazi iz kluba, jednostavno nije kvalitet za Premier Ligu i to je to. Da vidimo što imamo sve od poruka. Taylor pozemljen, dobili smo još jednu ponudu za Onjedimu. Tri poruke. Lansbury je žao što ide, Muskvio je isto žao, Watsonu je isto žao, ali jednostavno ne možemo da... Nismo mi socijalna ustanova, mi smo fudbalski klub, moramo da budemo što bolje. Dobili smo za Ahmed Hodžića, 74-23 godine, sasvim dobro rješenje Anel Ahmed Hodžić, vidit ćemo. Sačekat ćemo naravno sve scouting, jedino je tako fair. Kažem, ove utakmice ćemo simulirati, ove utakmice nam nisu toliko bitne. Jednostavno, idit ćemo na quick sim. 2-1 za Kosenzu, evo Tom govori o kvalitetu trenutno naše ekipe, ali jednostavno, kažem, probat ćemo in-game da budemo što bolji. Sljedeća utakmica protiv Espanjola, dobili smo ponudu za Pepla, Pepl nam je rezervni špic, ići će na... Pepl ide na pozemicu, možemo ga pošljemo na pozemicu godinu dana, bez prava otkupa, da vidimo da li će napreduje, pa ako napreduje ga prodamo naredne sezone za neke pare. Dobili smo izveštaje za dobar deo igrača, ali i dalje čekamo sve. Protiv Espanjola, kažem, nije nam toliko bitna utakmica, izvršit ćemo neke izmene ovde, zapravo probat ćemo celu drugu ekipu. Za zameha još uvijek morat ćemo dovedemo jednog levog beka, stavit ćemo Clarka za sada tu. Kažem, nemamo bolju u ovom trenutku, ali to nam je što nam je umjesto Burka. Stavit ćemo Bradley-a, stavit ćemo ovde Oša, Dohtija, kažem, nemamo puno bolje, ali to nam je što nam je, Harrison će ostati za ovaj meč. Wilsona ćemo probati, umjesto Mpanzua Campbell će dobiti šansu, Woodrow, pa evo neka bude taj Adebayo, kažem, apsolutno nebitna ova utakmica, sad verovatno ćemo ju ubedljivo izgubiti, ali evo 1-0 na kraju, bitno je da ekipa ima neki... da ima neki ovaj kvalitet. Za Pepla prihvatili su godinu dana. Ne, još jednu ponudu smo dobili. Želimo pozemicu, dakle godinu dana. Pa neko ono dobere gdje hoće da ide. Kod nas svako neće igrati. Čekamo sve scoutinge. Dobili smo ponudu za Berija. Beri nam ide svako na prodaju. 1 milion funti je sasvim ok cifra za njega. Odlazi on u Union de Saint-Gilloa, koji je isto zanimljiva karijera. Nemaju neki tim, nemaju neki budžet, to u stvarnom životu igraju fenomenalno. Evo, Tirol se dogovorio s Peplom. Ide tamo. Kaže, možda nam se vrati tipa s ratingom 70, ko zna. Vidjet ćemo, nikad se to ne zna evo i pozemica za Oša. Želi ga Bešiktaš na godinu dana i to ćemo da prihvatimo. Kod nas neće dobijati toliko prilike. Ostavljam za narednu sezonu i protiv Kaljarija da vidimo da li imamo prvi tim lokera, ćemo odmoriti. Uf, ja sam... Da li sam ja ušao ovde, ušao sam na meč. Idemo jump to result, kažem, nije bitno, 2-0 smo dobili ekipu Kaljarija. Kažem, apsolutno nebitni rezultati u ovom trenutku. Čekamo da vidimo naše izveštaje. Evo ih, mislim da su stigli svi. Samo da vidimo. Počet ćemo od odbrane, od štopera. Ok, dakle, štoperi. Pascal Strajk, 75, 22 godine, pregovara sa Bilbaom, tu je Daniela Marti, 27 godina, 75 rating, Bednarek, 26 godina, 75 rating, Lijanko, 70 rating, 25 godina, Van de Ven, kažem, novac nije problem u ovom trenutku, 77 rating, 21 godina, Babić, 75 rating, 26 godina, Gomez, 79 rating, 25 godina, Hilgers, 70 rating, 21 godina, Garcia,
Hadži Kadunić, ovde vidite već da vam ne čitam ja bez veze. Dakle, ovo su nam opcije Erlić, Bekao, Holding, Godfrey, Hadži Kadunić, Garcia, Hilgers ili Hilgers, Gomez, Babić, Van de Ven, Lijanko, Bednarek, Amarti ili Strajk. Ko će biti naš novi štoper? Pišite mi od ove ekipe ovde. Dakle, četiri najpopularniji idu na glasanje, onda glasamo i dovodimo igrača. Dakle, pišite mi u komentarima koga želite za poziciju centralnog beka. Ovo su vaši predlozi, pa da vidimo ko vam je najinteresantniji. Posle ću vam reći svog favorita. Strajk, Amarti, Bednarek, Lijanko, Van de Ven, Babić, Gomez, Hilgers, Garcia, Hadži Kadunić, Godfrey, Holding, Bekao, Erlić. Pa da vidimo. Imamo Erlića, Hadži Kadunića, Gomez, Gomez, Van de Ven, Strajk, Gomez, Holding, Hadži Kadunić, Gomez, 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 Gomez ide na glasanje sigurno. Imamo i dva Holdinga. Imamo i jednog Hadži Kadunića. Van de Vena imamo isto jednog. Lijanko, Gomez, Strajk. Strajk se pominje dva puta. Pascal Strajk će na glasanje da ide. Erlić se pominje, čini mi se, dva puta. Neko je gore napisao, a ne, to je, je li to isti čovek? Nije, i Karlo je napisao Erlić. Iće Erlić na glasanje. I ko će biti poslednji? Znači, Gomez, Gomez, Strajk i, šta smo još rekli, Holding. Holding se isto pominjao i Erlić. Da, to će biti ekipa. Dakle, Erlić, BK sklanjamo. Sklanjamo Martija, sklanjamo Bednareka, Lijanka sklanjamo. Garcia se sad dosta pominje. Hoće ljudi ipak Garciju. Sklanjamo Van de Vena, sklanjamo Babića, sklanjamo Hilgersa, sklanjamo Godfrija. Holding ostaje, Erlić ostaje. Garcia, Babić, Holding. Strajk, Gomez, Garcia, Holding. Erlić, 24 godine, šta znam, 74 leti, mislim da možemo bolje od toga. Da, mislim da će ostati Strajk, Gomez, Garcia i Holding, čisto zbog rejtinga. Mislim da je Erlić najslabiji s rejtingom ovde, 24 godine, samo ćemo ga zato skloniti. Dakle, ovo će biti četvorka, Holding, Garcia, Gomez, Strajk, pa da vidimo redom koga biste želeli. Dakle, CB, ili se kaže Strujk. Strujk. JK, ok. Imamo dalje Gomez. Imamo dalje Garcia. I idemo dalje Holding. Dakle, pre nego što pustim anketu, mini analiza, Strajk. Dobra varijanta, odlazi iz Lica, međutim već smo doveli igrača iz Lica, pokriva dve pozicije, ne znam s kim je u pregovorima, ali definitivno napušta Lic, to sam siguran. Joe Gomez kao i Rob Holding, ista priča važi za njih, ne igraju u svojim klubovima, toliko odlični su štoperi za nas iz engleske lige, realno je Eric Garcia najtalentovaniji od svih, ali pitanje koliko je realno, tako da evo, recite vi koga biste želi od ove četvorke, 7 miliona, 20 miliona, 12 miliona, 9 miliona. Dakle, što se tiče cifre, Gomez je ubedljivo najskuplji, a drugi je Garcia, mada kažem, novca u ovom trenutku imamo, u svakom slučaju vi ćete odlučiti. Chat odlučuje. Ne bojiš da nikako dočeka Van de Vena. Ja sam navio za Godfrey ili za Van de Vena. To su bile moje dve varijante koje sam hteo, međutim, najviše je bilo ovih komentara. Tako da Gomez za sad vodi 45%, Strajk 27, Garcia 18, Holding 9. U Holdinga nisam lepo napisao, ali dobro, kapirate ko je. Da, za sada u prednosti od 17% Joe Gomez, sačekat ćemo još malo. Strajk je drugi. Gomez bi nas izašao 22 miliona, mislim, bilo bi onako investicija, ali dobro, Joe Gomez je prva klasa štopera, dakle, sa njim bi to bilo, dosta ozbiljnije bi to izgledalo. Da, samo zbog Nebojše za drugu sezonu moramo da dovedemo Van de Vena. Evo, obećavam. Kad budemo menjali Lokjera, dolazi Van de Ven sa Gomezom. Za sad deluje da je Gomez u prednosti, ajde sačekamo još par glasova. Ljudi žele Gomeza. Možda da dovedeš dva štopera. Pa imamo Lokjera koji je dobar, u suštini možemo i dvojicu dovedemo, ali ajde prvo da rasporedimo na pozicije koje su nam potrebne. Lokjer nam je skroz okej za drugog štopera.
a i ne želim baš celu ekipu odmah da promenim, mislim da malo bude realistično. 50 glasova, 42% ima Gomez, ubedljivo ispred ostalih, tako da mislim da je to najfair. Ponudit ćemo 22 miliona ekipi Liverpoola za njega. Ram 22 miliona Liverpoolu, pokriva i desnog beka, što je dobro za nas. Dakle, Gomez, imamo novca, kao što vidite, uradili smo takeover, mislim da je Gomez dobra investicija. 22 miliona su prihvatili, možda smo mogli za manje, ali to ko je predložio, da, s obzirom da su ovi bi zaželi 27 miliona, 22 je okej, okay. Za platu idemo da ispregovaramo. Ne znam koliko će biti potrebno da... Zažemo, bit će Krušul, svakako za prvi tim tu nema dileme, mora da bude Krušul, da će vam ugovor na 5 godina, ovakav igrač u klub, u našem klubu, mislim da je prava priča. E sad, Wage. Na Kambi smo morali damo koje 75-50 miliona, 77, ne znam koliko je realno mu ta damo u Liverpoolu. Napišite mi koliko želite da mu ponudimo, ja ih mu možda dao nekih, pa, 65-70 hiljada, mislim da je ovo zato što je u Liverpoolu volika cifra. Ali ajde da vidimo, kažem, napišite mi u komentarima, iskreno, kažem, na Kamba recimo ima 50 hiljada, i Harrison mislim da ima tako nešto. Koliko da stavimo? Možda nekih 60, a? 70 da probamo. Za Joea Gomeza. Joe Gomez koji je igrao FIFA pre dve godine Ultimate Team zna kakva je zverka. 55 kaže Goraž, 70, 60, 60 imamo, pa 65, 70, 60, 65, stavit ćemo 65. Neka bude 65. 65 soma, mislim da je okej, okay, da vidimo da li će to biti dovoljno. I želi bonus 500.000, to ćemo da prihvatimo. Dakle, Joe Gomez je naš novi igrač. $22 miliona, zaista skup igrač za naše uslove, ali jednostavno ovakva klasa, evo, za maksimalno smo izvukli iz ovog dila, tako da idemo sada da mu damo plan treninga i da ga stavimo u prvi tim. Dakle, on će biti umesto Burka ovde pored Lokjera. Lokjer će igrati levo, Joe Gomez će igrati desno. Ok, taj deo smo završili. Idemo da dovedemo i centralnog veznog, pa možda da odemo na neku utakmicu i da vidimo šta nam još fali u timu. Sklanjamo Strajka, Garciju i Holdinga. Centralni vezni igrači. Ja bih svakako da nam tu fali igrač doveo Alexa Scotta, koji je veoma mlad, talentovan, makar bi bio za klupu. Tako da, što se tiče Scotta, ja bih ga svakako doveo. Ja se nadam da se slažete, u Bristol City dobio je team of the season karticu, veliki je talenat, saži ga svi ovaj najbolji klubu i mislim da kod nas ima šansa da igra i mislim da je to okej. Okay. Dovešćemo jednog centralnog veznog od ostalih nezavisno od toga, ali mislim da je skoro dobra investicija jer je Engles, pa mi recite da li se slažete sa tim da ga dovedemo kao backup varijantu. Da nije malo nerealno povećanje, pa nije, Gomez ne igra toliko u Liverpoolu, sad da li baš prešao u Luton ne znam, ali svakako u Premier Ligi smo, mislim, jedan od legitimnih klubova u Premier Ligi. Tako da li se slažete ovde da dovedemo sad Scotta, a dovešćemo svakako sad i jednog centralnog veznog od ovih ostalih koji su na spisku. Da, ja mislim da bih ga doveo za zamenu, sigurno. Ima 3 trejta, mislim da je top varijanta za back to back. Dakle, ponudit ćemo ravno 4 miliona Bristolu za njega. Ne želimo da, naravno, ovde, da, slažete se svi. Alex Scott, sjajna sezona iza njega. 4 miliona nudimo. I to su prihvatili. Idemo da ispregovaramo. Za Scotta sad, koji će ulogu da dobije, iskreno stavit ćemo bude rotation. Verovatno će hteti da bude important. Iskreno, pregovarat ćemo sa njim za 7 dana. Zašto? Zato što ćemo sada dovešćemo centralnog veznog, ja sam napravio grešku, dovešćemo centralnog veznog jače kojeg ćemo staviti u tim i onda će on sažeti manju ulogu, dakle neće biti nezadovoljan sa minutažom. Dakle, za 7 dana ćemo njega dovesti. A sad mi recite od ovih ostalih, dakle, tu je Naby Keita, realno povećanje 16 miliona, što da ne, za 13 bismo ga dobili, tu je Pobega za 9.800, isto dobro rešenje, Van Den Beek isto top. Maier 28,5 miliona bi koštao, Maier je već dosta skuplji. Oxley Chamberlain 7,3 miliona, Dewsbury Hall, eto na primjer to pojačanje iz Leicestera, što da ne, evo nek bude on moj favorit, 12 miliona i 800, Kasovili su dobro rešenje, Fofana,
mislim da je dosta skup, mislim da ćemo njega i Majera skloniti iz tog razloga, tu i Gallagher koji je dosta skup, Bove mislim da možemo bolje sa rejtingom, Rongije sasvim dobra varijanta, Willock isto, Kokčuću u Liverpool, Kokču osklanjamo. Ali ajde da vidimo, ajde da vidimo koga želite odavde. Stavit ćemo, evo neka bude, ako od Zera bude Majer, bit će Majer, nije frka. Pišite mi koga želite od ovih igrača. Dakle, Keita pobega, Van de Beek, Maier, Oxlade-Chamberlain, Dewsbury Hall, Kasso, Willi, Fofana, Gallagher, Bove, Rongije, Willock. Ko će biti naš novi igrač? Pozdrav Stefan Marković, pozdrav sve koji su stigli. Scott ide u Newcastle sigurno na leto. Pa ako ode, prodat ćemo ga u nekom narednom sledećem u prelaznom roku. Van de Beeka žele ljudi. Dobro, Van de Beek ide na glasanje, imamo par Maiera, ići Maier na glasanje. Želi Dewsbury Halla ljudi, ide Dewsbury Hall na glasanje i da vidimo ko će još biti opcija. Van de Beek, Dewsbury Hall, Lovromajer i ko će biti opcija još. Dakle, Dewsbury Hall, Majer i Van de Beek za sada. Da vidimo koga još želite. Ovde se, ja se Willock ovo pominje više puta. Ljudi žele Willocka. Evo sad imamo i Keitu nekoliko puta. Imamo dalje gore. Da, bilo je i Keita. Stavit ćemo Keitu. Čisto zbog, jer je vrhunsko je povećanje na toj poziciji. Sklanjamo dakle pobegu, sklanjamo Chamberlaina, sklanjamo Kasovilija, Fofanu, Gallaghera, Bovea, Rongijea. I sklanjamo Joa Willocka. Dakle, ovo će biti naša opcija. Keita, Van de Beek, Maier, Dewsbury, Hall. Da vidimo šta ćete reći. Njegova alternativa će biti Alex Scott, koga god dovedemo. Dakle, idemo redom. Keita, Van de Beek, Maier ili Dewsbury Hall. Dewsbury Hall. Da vidimo šta ćete reći. Iskreno, Keita i Maier su najbolji s rejtingom. Maier nam je ubedljivo najskuplji. Dakle, Maier nam troši 28, Maier je duplo skuplji od ostalih. Keita, realno povećanje iz lige. Van de Beek, realno povećanje. Ista priča kao sa Gomezom. Da, već smo doveli igrača Liverpoola. Možda je Van de Beek zato bolji malo da prošaramo timove. Maier najkvalitetnija opcija, ali najskuplja. 28,5 miliona bi nas koštao Lovro. Koji nema sumnje vrhunski igrač, ali možda je malo previše. Dewsbury Hall, eto je iz Leicestera koji je ispao, možda bi mogao kod nas da igra, dobra sezona za njega. U svakom slučaju pustit ćemo da publika odluči. Na neki 50 glasova ćemo ostanemo. Van de Beek je u prednosti, blago u odnosu na Keitu. 30% ima Van de Beek, Doni 11,5 miliona bi nas koštao da mu živimo karijeru. Sve pokrija, box to box igrač, može nazad, može napred. Ako menjamo formaciju, sve top što se Donija tiče. 75% je za njega, za Keitu 29% je za Keitu, 20% za Lovra i 18% za Dewsbury Halla. Sačekat ćemo barem još nekoliko glasova, evo završit ćemo u 46 da kažemo glasanje. U blagoj prednosti je Van de Beek, evo sad su izjednačeni oni Keita. Ako ostane ovako, deluje da ćemo napraviti posebnu anketu Keita i Van de Beek. Međutim, ja ih možda pre doveo iskreno ja Van de Beeka, jer smo već doveli iz Liverpoola Gomeza, ne bude da odimo igrače iz iste ekipe, samo iz tog razloga. Možda je zato Van de Beek ipak malo raznovrsnija opcija, da ne bude imamo i Gomeza i Keitu sada kao mi smo filijala Liverpoola. Ali dobro. Kažem, možda bih samo zato prelomio. Još je malo jeftiniji. Eto, ostaje nam više para za druga pojačanja, da pojačava ostale pozicije. Dobro, Keita i Van de Beek su u odnosu na prednosti, u odnosu na Maier i Dewsbury Halla, njih dvojicu sklanjamo, moj favorit je bio Dewsbury Hall, neću ovo slažem, ali Keita ili Van de Beek, završit ćemo ovde pool i napravit ćemo poseban jer niko nije u prednosti. Dakle, CM, neko od njih dvojica će biti, samo vidimo ko. Keita ili Van de Beek. Prosto imali su većinu, pa da vidimo šta kažete. Da vidimo za šta su više ljudi. Ljudi su više, ovi neutralni su više za Van de Beeka izgleda. Mada tu i Keita 37%, Van de Beek 63%. Ajde sačekaj još malo, 68-32%, mislim da će ovde biti jasno da idemo po Donija. Dečko zaslužuje da igra. Ja mislim da je on odličan igrač, mislim da je dobio pravu šansu u Unitedu, mislim da treba da ide iz kluba.
Mislim da je za njega prava priča da se vrati u Ajax. Tamo je kidao kako su igrali on i De Jong na sredini. Stabića, Nereša, Zijeha, kakva je to ekipa bila. Ludilo. Da, prilično jasno, 30% je... Čim si hteo, rekao da, da bih hteo Van de Beka, svi glasuju za njega. Možda ja nisam sad bio objektivan, međutim, kažem, jedini razlog zašto bih pre hteo Van de Beka u odnosu na Keitu je možda, eto, raznovrsnost ekipa, ne dovodim opet igrača iz Liverpoola. Eto, možda samo zato. Tako da, ovaj, Keitu sklanjamo, 68% je za Van de Beka, idemo po njega, ponudit ćemo 11,5 miliona ekipi Uniteda. Mislim da će biti dobro povećanje za nas. Njegova alternativa biće Alex Scott, na Kambi će alternativa da bude ovaj naš kapitan Mpanzu, tako da smo taj vezni red, da kažemo, zatvorili, makar za prvi deo sezone. I lepo nam ostaje novca, dakle, da rasporedimo i na ostalim mestima. 11,5 miliona, žele klauzulu 8%, ajde ponudimo čisto 12 miliona bez klauzule, da vidimo da li će to biti ok. Submit offer, 12 miliona, da, to je to. I da vidimo, ima se 76.000 u Unitedu. Dakle, on, Gomez, Harrison, boga mi, skockali smo mi ovo fino. Neće ovo slažen, žele bude Crucial i bit će Crucial za prvu sezonu makar. Ugovor na 4 godine, to ćemo da prihvatimo. Klauzulu ne želimo, želi 57.000 i signing bonus, sklonit ćemo ovaj bonus za golove i to, 65.000 želi. I prihvatit ćemo Donny van de Beek, jer naš novi igrač uz Gomeza. Tako da idemo da pogledamo kako nam sad izgleda tim. Doveli smo Gomeza i Van de Beka. Dakle, pazarimo Unitedu i Liverpoolu igrače koji ne dobijaju toliko šansi. B, mogli smo da sačuvamo još milion, ali dobro, nema veze, ok, ova cifra. Čekamo Scotta, Scott će biti naše treće pojačanje i idemo sada da pogledamo ekipu, dakle, kako će to da izgleda. Za prvi tim Van de Beek dolazi ovde, Locker će biti kapiten. Dakle, Horvat, Drame, Gomez, Locker, Bell, Nakamba, Van de Beek, Bukari, Harrison, Morris, Adebayo. Najslabija pozicija nam je trenutno desni bek, gde imamo samo Kodija Drameha, treba nam još jedan igrač tu i možda ćemo nabaviti nekog boljeg od Drameha. Mislim da je desni bek sada ključna varijanta. Umesto Gomeza ovde imamo Poca i Burka koji će igrati, dakle Poc i Burk će biti levi i desni štoper rezervni. Ošli na pozemicu, Bradley-a prodajemo, tako da smo i tu manje više mirni. Levi bek imamo Bela i Dohtija, Dohti 22 godine samo, možda bude jako, jako dobar. Mada možda ako dobijemo ponudu za Bela, dovedemo i dobrog levog beka. O tom potom. Nakamba, ovde će igrati Nakamba i ovaj, kako se zove, gde nam je sada, Mpanzu, da. Mpanzu ide na klupu, vrlo jasno, Dohti ide ovde, stavit ćemo na klupu Burka. Burk, Dohti, Mpanzu, ovde će ići Alex Scott, za sad nek mu Lansbury izdrži mesto. Nemamo baš piceve, stavit ćemo Wilsona na klupu, Wilson koji nam je veliki talenat, krilni igrač, onaj has potential to be special igrač zapravo. I potreba nam je još neki špic, da li imamo špice, imamo Woodrow, ne. Znači samo Woodrow, to nije dovoljno dobro, dakle dovešćemo sigurno još jednog špica i dovešćemo desnog beka, ali prioritet je desni bek. Dovešćemo desnog beka i Alexa Scotta još u ovoj epizodi i onda idemo na utakmice, ali slušam vaše predloge, dakle, za desno. Liveramento, ajmo pogledamo prvo slobodne igrače i igrače iz Championshipa, iz ekipa koji su ispali, to je nadavno i Liveramento. Iz Lica koga imamo, dakle, ajmo pogledamo samo ovako defense. Elin Cooper, ovde desno, Rasmus Kristensen skoro prešao, ne bismo mogli da ga dovedemo sve i da hoćemo, tako da iz Lica nemamo nikog. Iz Lestera, desnog beka, ko bi igrao, a Marti igrao pre desnog beka. Tu je Kastanj koji je interesantan igrač, stavit ćemo ga kao opciju, što da ne, Kastanj je odličan igrač. I da vidimo iz ekipe Southamptona, tu je Tino Livramento, veliki talenat. 19 godina šteta za tešku povredu, imao je sjajnu sezonu pre toga. Tu je Walker Peters takođe, njega ćemo skautirati i možda Maitlana Nilesa koja je na pozemici, tako da njega ne možemo dovedemo sve i da hoćemo. Tako da slušamo ostale vaše predloge. Cedric Soares je u Licu, u ovom Fulhamu, moja greška. Hvala ti što sam im preporučio Hercu za karijeru, dobio sam fantastični igrače, nema na čemu, sporti. Da li Hakim Ziyech realno da dovedemo u Hertu? Pa što da ne? Što da ne? Hert tako pravi veliki projekat, što ne bi došao Ziyech, fenomenalan igrač. Jesi ga pratio zadnje dve utakmice, ovo je FIFA, nije realnost, a i da može igrati u Lutonu lagano. Aha, ne znam, Hercegovac, da li meni ovo pišeš ili nisam siguran. Dedić je, imali smo ga u prošloj karijeri, Juranović smo imali isto u prošloj karijeri. Arnau Martinez, ajmo da vidimo, nisam siguran ko je. Kažem, ne znam, nija sve igrače. Znam dobar deo.
Arnau Mazdinez, 19 godina, veliki talent, izgleda iz Girone, što da ne, 9 dana. Wolf iz Borusije, Wolf koji se baš preorijentisao da igra desnog beka, Wolf Marius, što da ne, za 9 dana, Spinazzola levi bek, Dodu iz Fiorentine, sjajna sezona za njega. Eto, bit ću blagi navijač Fiorentine u finalu. Arons, veliki Arons, eto sad prilike da ga dovedemo, sad je baš realno da ga dovedemo jer je engleski klub. Max Arons, 22 godine, već talent, prešao sa Suolo. Eto, šteta, niko nam se potrefi Arons. Dalje, što ste im pisali, šta ima predloga ljudi, znači, ovo je s vama borba. Ne mogu prosto sve da stignem, ja bih volao da mogu fizički, ali ne može brže od ovoga. Ricardo Pereira, mislim da će u neki jači klub, mislim da nije realno, Kenny Tete. Rico Lewis. E, Lewis je odlična opcija. Jer pitanje koliko će prilika da dobija u City-u, a možda možemo da ga ukrademo. Rico Lewis, veliki talent. 17 godina, ne znam kakav rating ima Rico Lewis, exciting prospect, što da ne. Tanganga. Tanganga je više građen kao štoper. Džapet Tanganga, 23 godine ima Džapet. Dodo Stanišić, Arons, da imamo Stanišića, ma da ono ih da sad ubarno prilično redovno, ali kao... ima Hrvatska, je baš lepo skockala odbranu sada za... napravili su tu smjenu generaciju, imaju Stanišić, imaju ovog Gvardiola, imaju Šutala, imaju Livaković na golu, koje beše na levom beku u Hrvatskoj. Nisam siguran, Josip Stanišić, 22 godine u Bayernu, što da ne, ajmo njega skautirati. Dakle, treba nam desni bek, Spinazzola levi bek, to sam rekao, Karsdorp. Karsdorp je možda dobra opcija. Definitivno će napustiti ekipu, on je prešao u Monaku u igri, ništa od njega, nažalost. Šta mi je dobar tim za karijeru u FIFA 19? Pa u FIFA 19, recimo, eto, možda Fulham, da tada probaš da ne ispadneš sa njima. Laird, mislim da je ona pozemica iz Uniteda negde. Singa smo već imali, nećemo Singa da ponavljamo. Dalje, ajmo još dve, tri opcije da ne dužimo. Dodo smo već stavili, nema potrebe da pišete Dodo toliko. Sose u Hrvatskoj levi bek, njega sam zaboravio. Tarik Lempti, ajmo Lemptija da vidimo. Tarik Lempti, 21 godina. Great potential, što da ne. Fran Garcia levi bek, Odriozola na pozemici. Ajde vidimo u stvari Lerda. Možda i nije na pozemici, Ethan Laird, 20 godina. Da, na pozemici u Queen's Parku, znao sam da je negdje na pozemici. Gazibegović, nisam siguran ko je Gazibegović. Jusuf Gazibegović, 22 godine, ajmo ga skutiramo, što da ne. Cimikas i levi bek, sada nam Spence, Jed Spence je nažalost na pozemici u Renu i meni je pao na pamet. Estevez. Tomas Estevez, na pozemici u PC, šteta. Clinton Mata, sad je on postao štoper, Pablo Mafeo. Mafeo, mislim da smo ga imali u nekoj karijeri, ali nešto je davno bilo. Ajmo ga skutiramo iz Majorke, što da ne. Darmian, možda nekog mlađeg malo, Williams iz Uniteda, levi bek, dakle sve nam desni bek. Mazraoui, ajmo pogledamo Mazraoui, Mazraoui nije zadovoljan svojim statusom. 24 godine ima Mazraoui, što da ne, 9 dana. Gertruida, fenomenalna opcija, baš onako defanzivna. Lušarel Gertruida, veoma zanimljivo ime i prezime. Dalje, STVS, Dest, Omar Richard, skoro prešao, nažalost ništa od njega, Tobias Vinicius, nema ga u igri. Ako se ja ne varam, ajmo stoji da vidimo, mada mislim da je on u Brazilu. Tobias, nema Tobiasa Williamsa. Tobias, aha, Tobias se piše. Tobias. Tobias Vinicius, nema ga. Mazraoui nije realno, pa mislim, nije zadovoljan, ali ajmo da vidimo i Altala. Opet ljudi, morate shvatiti, igramo u Premier ligu. Znači ima i taj moment. Igramo u Premier ligu. Altala ističe ugovor, eto Altala je na primjer to povećanje, nek budemo moj favorit. Najbolji tim za karijeru FIFA 22, zavisi, to kad me pitate, to je jako nezgodno reći, zavisi da li hoćete razvijete mladi igrače, da li hoćete jurite trofeje odmah, da li želite da igrate karijeru dve sezone ili pet sezona, dakle morate, kad me pitate najbolja karijera, dajte mi šta biste volili, dakle, da li hoćete puno
puno para, malo para, lakša karijera, teža karijera, stari igrači, mlađi igrači, dakle, Tete, hajde stavit ćemo Kenija Tetea iz, iz Fulama, što da ne, 9 dana, Lala, Lala je opao dosta, Vazquez nije realno, akcijeni malo iskusniji igrači, moja preporuka je Vega, odličan je u FIFA i može poz, pa imamo sada dosta opcija ovde, ali svakako hvala ti. Neka teža sa mlađim igračima, pa eto, mlađi igrač ima, evo, na primjer, Southampton. Ima odlične mlade talente, u Premier Ligi uopšte nije lako, tako da, na primjer, Southampton. Carvajal Vazquez nije realno, Mbabu, mislim da je skoro promenio klub. Svi da vidimo za Mbabua. Frank Garcia prelazi u Real Madrid i nije realno. Kej Mbabu, 27 godina, u Servet je prešao na pozemicu, zato ga nema. I ajde da vidimo Klausa. Mada Klaus igra, igraće sad Ligu šampiona, ali 29 godina Jonathan Klaus, ajmo njega skautiramo pa da vidimo koliko smo opcije izdvojili za desnog beka. Desni bek je sad prioritet. Kastanje, Livramento, Walker Peters, Martinez, Wolf, Doda ne možemo jer je tek prešao u Fiorentinu, on otpada. Rico Lewis je tek prešao, on otpada. Tu je Tanganga, Stanišić, Lempti, Gazi Begović, Mafeo skoro prešao kao i Mazraoui i oni otpadaju. Mafeo otpada. Klaus isto skoro prešao i on otpada. Dakle, Tete, Atal, Gertruida, Gazi Begović, Lempti, Stanišić, Tanganga, Wolf, Martinez, Walker Peters, Livramento, Kastanj. Biće neko od njih. Imamo već dovoljno tu opcija. I idemo lagano, približavamo se utakmici sa Crystal Palaceom da odigramo i neki meč. Nemamo već jednu i po epizodu, nemamo utakmicu. Dovešćemo desnog beka, odigraćemo utakmicu. U narednom epizodu dovodimo sigurno Špica i dovodimo još jednog krilnog igrača. Dakle, dovešćemo Špica i krilo. Još i mislim da smo time završili za ovaj prvi deo sezone. Eto, danas ćemo dovesti 4 povećanja, u prethodnom epizodu isto bilo 4 povećanja, još 2, dakle 10 novih igrača u letnjem prelaznom roku. Ja mislim da je to i više nego dobro. Da vidimo, Pepl je otišao na pozemicu. Prvu utakmicu igramo protiv ekipe Crystal Palace-a. Mislim da bi do utakmice celo dobijemo sve izveštaje. Dobili smo ponudu za Torpa. Torpa ćemo prodati svakako. Ako se proda, proda. Ako ne, bože moj. Možemo i da otpustimo dva igrača koji su slabijeg ratinga. Evo ga, Palace 14. kod kuće. Da, stigli su nam, čini mi se, svi bekovi. Dobili smo ponudu za Bradley, a Bradley-a želimo da prodamo, želi ga Rangers, milion funti, 100.000, 30 godina, 70 na transfer listi. Ovo uopšte nećemo dovoditi u pitanje, tako da Sonny Bradley napušta klub. Ajmo po tog desnog beka, dakle transfer hub. Imamo opet Alexa Scotta, dakle Scottu sad možemo da ponudimo drugu ulogu, da odimo Scotta. 4 miliona ćemo opet da ponudimo. City ili Inter, pa ja mislim da će City da prođe dalje. Kao komentarčiš pet ekipa u Evropi, što miš, hoće li Bačka Topolić u Kajički osigurati jesen u Evropi, mislim imaju ogromne šanse. TSC će igrati u Evropi sigurno, TSC je zagarantovano u grupnoj fazi Ligi Evrope. Dakle, TSC i Crvena zvezda su sigurno u evropskom takmičenju i koje još sigurno u takmičenju, ne, samo su oni sigurno, znači Zvezda i TSC sigurno igraju jesen u Evropi. A za ove ostale moraju prođu kvalifikacije za konferenciju. 4 miliona za Alexa Scotta, to su prihvatili prošli put, sad žele 4.300, neka im bude. Idemo da ispregovaramo sa njim, sad ima 71, pitanje koliko platu mu ponudimo, nadam se da će on zatražiti sam. Ajmo sada da vidimo, da pravimo prvo sporadik. Želi rotation. E, rotation je realno, zato smo ga sada uzeli, a ne pre, jer sad je realni ulogu dobio, da igraće sa klupe, 5 godina ugovor, veliki talenat, klauzulu ne želimo, i što se tiče plate, e sad ne znam koliko mu ponudim. 71, nisam pogledao koliko imaju naši igrači, 71. I Čuka je siguran za ligu konferencija, pa to je top. To je top, brate. Koliko ponudimo platu u Scottu? Dakle, ima 6.400 ovamo, ali moramo, pošto je Premier Liga, ponudimo više. Možda ponudimo neki 30.000. Dakle, imamo 3 kluba. Pa eto, radujem se, istorijska sezona u Evropi za naše klubove.
Vidjet ćemo, eto, najviše me zapravo, ok, Zvezda u Ligi šampiona, imat ćemo tri neverovatna protivnika, bit će ludilo ovde u Beogradu, ali najviše me raduje TSC, koji je neka priča, eto, da kažemo, zdrava je priča, igraju jako lep futbal, i zaista se radujem TSC-u i nadam se da će ući u Ligu šampiona, koliko to nerealno zvučalo. 10, 20, 15, 10, mislim da ćemo morati malo više da ponudimo, zato što je, ajmo ponudimo 20. Ili 25. ...23 idealno. Evo, neka bude 23. Jordanovski. 23 hiljade funti za Alexa Scotta. I to je prihvatio. 23 hiljade funti, Alex Scott je naš novi igrač na 5 godina. Odličan posao smo napravili. Veliki, veliki talent. Ulazit će sa klupe. C. Mogli smo malo da uštedimo, verovatno na plati, ali bože moj. Desni bek. Kastanj, 10 miliona, odlična opcija, pravilan igrač, Livramento, veliki talenat, 19 godina, 74 rating, Walker Peters, isto dobra opcija, Arsenal, nešto se nije dogovorio s njima, Ronaldo Martinez, 76, 19 godina, jako, jako interesantna opcija, mogu reći isto moj favorit, Mario Svolf od ove godine, desni bek, može i desno krilo, što je jako zgodno za nas, haj, haj. Tanganga nije tip beka kog bih voleo, iskreno, zato ćemo Tangangu skloniti, mada može odigrati i centralnog beka, ali... U stvari ostavit ćemo Tangangu, neka bude tu, tu i Stanišić, tri pozicije pokriva, neka bude opcija, Tarik Lamptey, 21 godina, 75 rating, isto odličan, dosta mali u igri, ali odličan, Gazibegović, 69 rating, prosto pozivno nam je bolje, tako da ništa od njega, Gezuida, jako skupa opcija, za Gezuidu novca nemamo, nećemo toliko dajemo na beka, Atal, 3 miliona, Tete, 7 miliona, dakle neko od njih, Kastanj, Livramento, Walker Peters, Martinez, Wolf, Tanganga, Stanišić, Lamptey, Atal, Tete, ko će biti naša nova opcija? Ko će biti naš novi desni bek? Pišite u komentarima, četiri najpopularnije idu na glasanje, onda glasamo, znate već kako to već ide. Posle desnog beka dajemo planove treninga novim pojačanjima, igramo protiv Crystal Palace-a, završavamo stream, naredna epizoda, u utorak igramo dalje Premier Ligu, dovodimo napadača i krilo. Imamo Livramenta, imamo Martineza, Martinez, dobro, Martinez ide na glasanje definitivno. Livramento, imamo još jednog Livramenta, ok, Livramento i Martinez idu na glasanje, imamo i dva Wolfa, ide i Wolf na glasanje, Martinez, Wolf, Livramento i ko će biti četvrta opcija? Imamo jednog Kastanja, imamo Tangangu jednog, brojevi plan treninga, da, to ćemo isto uradimo. Wolf, Livramento i Martinez idu na glasanje, to je sigurno. Imamo jednog Walker Petersa. Ajmo ljudi, dajte mi četvrtog igrača. Tete, Lamptey, Tanganga. Wolf. To bit će Wolf na glasanju, bit će Livramento. Da li tu imamo dva Atala? I da li tu imamo dvojicu Tangangi? Džapet Tanganga, ali nije Tanganga, on je pravi desni bek. Moj favorit, ovde iskreno bio Timothy Kastanj. Neću ovo slažem, ali vi ga niste odabrali i to je skroz okej. Tako da, sklanjamo Kastanja, sklanjamo, ostaje dakle Livramento, ostaje Martinez, ostaje Wolf. I deluje da je... Četvrta opcija da će bude, evo sad imamo par Kastanja, imamo jednog Stanišića, Lamptey, Tanganga, ajde ima tog Tangange, neka bude on. I onako će pobediti verovatno neko od ove trojice, svi su pisali ova tri imena. Dakle, Livramento uz Martinez za veliki talenat, ovo je 8.400, ovo je 15 miliona, Wolf dve pozicije pokriva, Hi, odlični igrač, 7 miliona i Tanganga naj... da kažemo slabija opcija, ali eto iz Premier Ligi i opet ne igra puno u svom klubu. Tako da idemo desni bek, ovde završavamo transfere za danas, da vidimo koga ćete izglasiti, idemo redom, Livramento. Martinez. Wolf. Ili Tanganga. Da imamo koga ćete izglasati. Imamo dva super talentovane igrača ovde, jedan je skuplji duplo od drugoga, ali ima dva rejtinga više.
Ovdje imamo polivalentnog igrača, ovdje imamo igrača koji može igrati centralnog beka. Svako ima neku svoju prednost, da kažemo. Livramento cena, Martinez potencijal, Wolf možda igra na više pozicija, Tanganga možda igra i štopera. Dakle, bukvalno, opet, uvijek se zadesi da četiri igrača koje nam ostanu, da svako ima neku svoju prednost. Da vidimo za šta je publika najviše. Za sada vodi Livramento, Martinez je drugi, Wolf i Tanganga treći i četvrti. Da vidimo šta ćete izglasiti, delo je da ćemo ići na posebno glasanje Livramento Martinez, dakle želite da dovedemo baš talentovnog igrača. Kodi Zameh će biti rezervna varijanta izgleda. Tanganga nije toliko mlad, pa nije, ali ono... Da, Livramento 6% vodi u odnosu na Martineza, ali dalje samo na 38. Tako da ćemo ove neutralce, Wolfa i Tangangu, da pitamo da li su pre za Livramento ili Martineza. 37-34, da. Uradit ćemo sljedeću stvar, dakle uradit ćemo mini finale, Wolfa i Tangangu sklanjamo, Livramento i Martinez su imali najviše glasova, tako da idemo konačno finale. Desni bek, ide anketica, Livramento ili Martinez. Da vidimo za koga ste. Livramento ili Martinez. Livramento je realnije pojačanje. Mada imaju tešku povredu, a Martineza ja iskreno nisam gledao Girona ove godine, nisam prepoznao Martineza, ali neko ga je prepoznao u komentarima i zaista deluje kao vrhunska opcija što se tiče rejtinga. Ali da vidimo za šta je neutralna publika. Pustit ćemo glasanje, evo do 10 i... evo još minut. 53-47, pa nemojte mi ovo raditi ljudi, Livramento. Vodi za 2% Livramento, znači strašni ste. Strašni ste, 52-47, posto 40 glasova. Znači, ovo je ono u glas što se kaže. Nemojte mi ovo raditi ljudi. Nemojte ovo mi raditi, 51-49, ovako da odlučujemo. Jedan je duplo skuplji od drugog, skoro duplo skuplji, malo manje od duplo. Ali ima dva rejtinga više. A jedan je Englez. Tako da šta znam. I sa Southamptona nismo još uvijek doveli igrača. Ali opet Arnau Martinez deluje stvarno 3 weak foota, 4 weak foota ima Livramento. Ja mislim da igra i levog beka, što uopšte nije loše za nas. 52% ima Livramento, Martinez 48, sačekat ćemo još dva glasa, do 50 glasa. Da vidimo šta ćete reći, ajmo još dva čoveka. Ajmo još dva glasa da vidimo. Neka još dva glasa prelome. glasova, 50-47, Livramento u blagoj prednosti. Livramento je u blagoj prednosti, tako da ovdje ćemo završiti pool. Ovdje jedan glas neće promeniti 6%, tako da ćemo Livramento dovesti. Ja sam možda malo više teo prvo Martineza, moje mišljenje, ali obojice su iste visine i idemo po Livramenta. Idemo po Livramenta, 8400, da ponudimo za njega, toliko ćemo i da ponudimo sa Southamptonu. Eto, jedno baš tesno. Ne volim kad su ovako 50-50 odluke jer onda dobar deo četa bude razočaran, ali šta radim, jednostavno nemam pravedniji način od ovoga. Ne postoji pravedniji način od glasanja da se odredi koga dovodimo. 8 i 414% se on kloz, neka vas ljudi. Ponudit ćemo im, evo nek dobiju 9 miliona. 9 miliona bez procenata, 9 i 400 žele, 9 i 200 ćemo se naći. 9200, Tino Livramento, ostaje nam za špica i za krilo 38 miliona, možemo jednog jačeg, jednog slabijeg, znači, skoro svaku karijeri dovede Livramenta, pa mislim, publika bira kod mene. Ja bih možda doveo, ja da igram sam, doveo bi Kastanja, moje mišljenje, ali vi birate kod mene, ja igram si, ja moje samo da igram, moje samo, znači stiskam dugmiće i igram gameplay, znači sad igramo meč Lige protiv Crystal Palace-a, žele da bude crucial, bit će crucial. Tino Livramento, ugovor ćemo dati na 5 godina. Pozdrav Kevin, pozdrav za sve koji su stigli. Ne želimo klauzulu i sad što se plate tiče... Ima vamo 6800. Dali smo Scottu 23.000, možda onda damo nekih 30, a? Možda je 30 realno. Ako je Scott hteo 23.000, možda ovaj 30, a možda je bilo previše, možda 25, a?
25.000. 25 da stavimo, ajde. 25 za Livramenta. 25 želi 39.000, to je to. To je to. Livramento je naš novi igrač i idemo sada u meč, idemo samo damo planove treninga i brojeve, da vidimo šta nose. Idemo u utakmicu, napravili smo ozbiljan posao, doveli smo ozbiljne igrače, samo imamo ovde, nemamo ovde transfer hub shortlist. Idemo u management, dakle ovde umesto Drameha Livramento, a na klupi će onda bude Cody Drameh. Kao i Alex Scott koji će ovde biti umesto Lansbury-a i potrebno nam je jedan napadač. Tu kog ćemo dovesti u narednoj epizodi, a to će za sada biti gde nam je onaj špic Woodrow i ovde će biti rezervni golman. Dakle, ovako će to izgledati za sada. Dobro, fino smo mi ovo skockali. Scott Hub, da ozredimo šta moramo. Dakle, Joe Gomez, development plan, da vidimo kako će najbrže da se razvija. Za 17 nedelja kao defensive centerback, što se njega tiče, što se tiče narednog pojačanja, to je Livramento, development plan, najbrže će se razvijati kao, stavit ćemo mu da bude high-high, defensive wideback, da poboljšamo malo tu odbranu. Dalje, šta, koga smo još doveli? Doveli smo, koga smo još doveli, Harrisona smo već stavili tu, Scott, što se Scotta tiče, 15 nedelja, ball winning midfielder, da pojačamo malo odbranu. High high, to nam i treba zapravo od njega. I Van den Beek, da vidimo kako ćemo njega da pojačamo. 18 nedelja ovde kao, pojačat ćemo ovaj weak foot, bit će playmaker, to nam treba od njega. Van den Beeka pojačavamo na taj način. I da vidimo brojeve, dakle, šta nosi Joe Gomez, šta je ovde dobio? Dobio je 6. Da vidimo, ajde ja izgooglam. Otkud Luton? Publika izglasala Luton. Idemo da vidimo, dakle, Joe Gomez. Gomez, number. Joe Gomez nosi broj 2. Ko kod nas ima dvojku? Cody Drameh, tako da ne može da nosi 2. Neka dobio 6 kao štoper, mislim da je to okej. Dalje, Livramento, number. Dajemo slobodne brojeve. Livramento, number, 21 nosi u Southamptonu. Ovde je dobio 25, 21 nosi Donny Van de Beek, njega ćemo da promenimo. I daćemo Cats golmanu, dakle stvarno ono Horvat, kit number, dobit će Cats, mislim glupo, Van de Beek bude 1. Dobro, to smo sredili. Šta je još Harrison? Jack Harrison, Jack. Harrison. 11. Jack Harrison je 11. Dobio je 8. 11-icu nosi Adebayo, tako da on ne može dobije 11. Šta je u principu slobodno, neki krilni broj. Clark, ovde da vidimo, Panzu je 17, ne može da dobije to. Daću mu 23, na primer, krilni broj. Lupam sada, otvorit će se već brojevi. Alex Scott, ono mi isto pojačanje. Alex Scott, number 7. 7 je dobio Scott. U igri je 26, ali da vidimo da li može nešto ranije. 8, neka dobije osmicu. Centralni vezni. Donny Van de Beek. Van de Beek, squad number 34. To je sigurno slobodno. Dobija se još četvorku i to je to. I Bukarija. Da, nas to još Bukarija damo broj. Iz prethodne epizode. Bukarija nosi 11 u zvezdi. Ovde je dobio 14. 11 nosi Adebayo. 14 je okej za njega. Eto, sredili smo i brojeve. Idemo u prvu utakmicu. Dakle, idemo na advance. Idemo proti Palasa, više da igramo, dobili smo ponudu za Muskvea, koju ćemo lagano da prihvatimo, 20 godina, 60 rating, neće igrati kod nas. Dolazimo do Crystal Palasa, Lokjer, dobili smo ponudu za Lokjera, već smo, njega smo rekli da ćemo ostaviti u klubu, on nam je kapiten, nećemo ga davati, pogotovo ne u zamenu, tako da Lokjer ostaje kod nas, reprezentativac Velsa.
idemo lagano. Sonny Bradley otišao u Rangers, prosto imamo dovoljan broj štopera, nema potrebe da ih imamo toliko. Imaš jedan igrač iz Bayern 17 godina, što sam mu zaboravio ime, tačnije prezime. Pa možda prouglaš. Dobili smo dobar novac ovde za njega, imamo i zamene. Idemo na pre-match conference. Evo ga, Milo je lakši 30 kila. Luton Town, kakvo je raspoloženje do pred prvi takmičarski meč? Rećemo, srećan sam sa onim što imam ovde. Dakle, da li momci mogu da beat the drop this season? Momci su dovoljno dobri, valjda da izbjegnemo ispadanje. I Gomez došao, rećemo, napravit će razliku. Sigurno, Gomez nam je najveće pojačanje. Tako da, koliko ti je ostalo novca? Za narednu epizodu, evo da pogledate, čisto znate, dovešt ćemo špica i dovešt ćemo jedno krilo, a ostalo nam je tipa oko 39 miliona, da. 39 miliona imamo, ali smo baš lepo složili ekipu. Horvat, Livramento, Gomez, Lokjer, Bell, Bukari, Van de Beek, Nakamba, Harrison, Adebayo, Morris, niko nije ispod 72. Ispod 71, u stvari, Bell nam je sad najlošija pozicija. Dakle, sledeća epizoda možda ako ostane par i levog beka dovedemo. Dakle, bit će sigurno jedan napadač, jedno krilo i možda levi bek i golman. Ali o tom potom idemo na utakmicu za Palace, Guaita, Ward, Andersen, Gehi, Justina su doveli, Tussar, Dukure, Sambilo Konga, Ayuma, Teta, Zaha. Krećemo u utakmicu, samo da vidimo, igramo na najteže mogućem, samo to da proverimo. Game settings, da, ultimate, competitive mode on, play based difficulty on, na najteže mogućem, kao i uvijek. Mi smo žuti, oni su narandžasti, oni su beli, igramo na našem stadionu Kenilworth Road, pa da vidimo. Prva utakmica, kakav će ovo hype da bude, evo napravio sam još to sličniji stadion da njihovom u stvarnom životu, pogledajte, 10.000 mesta ima njihov stadion, u prilike igramo Premier Ligu na ovakvom stadionu, ali dobro, to je cela zraž. Evo ih, verni navijači, 10.000 vernih navijača u Lutonu. Eno, tamo ima i Tifo, ima Tifo Donny van de Beka, zamislite dobijete ovakav Tifo, niste meč odigrali. Zamislite tu ludilo. Evo ih, izlazi igrač iz ovog tunela, Donny van de Beek. Pogledajte kakve navijače imamo. Čovek je tek došao u klub, ima Tifo, ko da je došao Johan Cruyff u najmanju ruku. Vehod za špica, što da ne, ali mislim da je on na pozemici Unitedu, tako da ne bismo mogli. Ajmo malo i ovu grafiku da ispratimo, što da ne, kada je već Premier Liga, ono, igramo najjače takmičenje na svetu. Volao bi da se u Zvezdu vrati Milivojević, volao bi da dovedemo Ristića, volao bi da dođe jedan baš dobar špic, pominje se Munas Dabur. Degenek da se vrati i ovaj, eto imamo Bukarija, imamo, da, Bukarija, Olainka i Ivanić, mislim da će biti taj udarni trio iza golmana, mislim da će ostati Kanga iza s jednim zadnjim veznim, Degenek će biti desno i vidjet ćemo ko će biti štoper i to je interesantno. Evo naše ekipe, 4-4-2, s tim što je Van de Beek malo ofanzivniji od Nakambe, Nakamba ostaje pozadi, Van de Beek se pridružuje napadu, već Tifo Van de Beekove karijere, to je to. Evo i postave Crystal Palace-a, videli smo je već, ali ajde, prvi je meč, otvaramo sezonu pa da ovo ispratimo kao da bude cela fora. Pobeđuješ si jedan, ajde vidimo, ne znam, Crystal Palace je dobar, imamo onako malo limitiranu ekipu, ali da vidimo šta će biti. Prvi meč sa Lutonom, otvaramo pa da vidimo kako će nam bude. Joe Gomez za Livramento. Doveli smo iskusni igrači koji su igrali ono u Premier Ligi, imamo i Usmana Bukarija našeg. Sažemo ovde Morisa, Van de Beek, Carlton Morris, Bukari, sažemo ovde Morisa, Carlton Morris, Guaita, uff, Morris lošom nogom šutirao, Morris ima 4 zvezdice Vic Food, čini mi se. Šta mi je što će Zaha otići iz Palace-a, ne vjerujem da će otići, zašto mislim da će potpisati novi ugovor. On je čovjek legenda tog kluba i mislim da treba da ostane, živi u Londonu, igra Premier Ligu. Definitivno ima kvalitet za više od Palace, evo ga Lokjer, naš kapiten duge kose. Lokjer je naš Sergio Ramos. Lopta za Tina Livramenta. Bukari. Ide Bukari u sredinu, tražit ćemo Livramenta koji se ubacuje. Vidimo da li ovde možemo centar šut na Adebaya, odličan Andersen ovde u skoku. Lopta i dalje za Bukarija, Harrison. Harrison, Bukari.
Van de Beek povratna, Andersen još jedan na mestu, za sada napadački. Grešio dosta, uf, Mateta ovde dobio duel. U odnosu na Gomeza. Dakle, cilj prve sezone definitivno izbeći, pošto nećemo moći da igramo sve mečeve, naravno, imat ćemo dosta poraza, izbeći ispadanje. To je apsolutno cilj, makar i sa 100 miliona, jednostavno, jako je teško. Zaha. Sambi Lokonga, Gomez odličan. Već se isplaćuje, zražit ćemo ovde Bukarija da prođe dalje. Bukari, međutim, Tussar, dobar. Doveli su ga baš iz Herte. Zaha, Gomez, odličan još jednom. Nakamba. Adebayo. Nije Bam Adebayo, ali neki Adebayo. Vidit ćemo ga naredne sezone u Premier Ligi. Lopta za Morisa. Moris iz okreta, pored gola. Šteta, naša devetka je najbolji igrač Lutona, Carlton Morris. Tielemans u Arsenalu ili neku drugu ekipu? Pa ne znam, ja ne bih volio ga vidim u Arsenalu. Mislim da Arsenal treba se fokusira na Rice-a i na Caicedo. Ali Tielemans svako dobar igrač. Mada, eto, ove sezone nije igrao daleko ispod svog nivoa. Nisam baš oduševljen njegovim igrama, ali dobro. Lopta za Ayua. Jordan Ayu, još jednom Lokier, odličan. Horvat za Joe Gomeza. Livramento. Za Osmana Bukarija. Eto, malo zvezda u Lutonu. Možda je previše što su mi napadači na Get In Behind. Možda treba da stavim barem jednog na Balanced. Zato što mnogo lopti gubim kad pošaljem dugu loptu. Ramos objavio napušta PSG pre par minuta, by the way. Pa vidjet ćemo, iskreno. Mislim da bi bilo dobro da se vrati negdje. Bilo bi cela fora, on ode u Sevilju, u njegov matični klub. Mislim da je i Sevilja došao. Lopta za Lokongu, Lokonga. Odličan Nakamba. Odličan ovde Nakamba. Bukari, dugačka lopta Bukarija. Video sam da procrčava ovde Adebayo, međutim... Vidjet ćemo, Dukure. Za Jordana Ayua. Lokier, još jednom. Lokier, igrač utakmice. A malo druga strana, Harrison. Lopta za Morisa, Moris, Harrison, Adebayo, jako se duboko brani Crystal Palace, moramo to da iskoristimo, Adebayo, evo ga! Adebayo na asistenciju Van de Beeka, 35. minut, vodimo protiv Palace-a, 1-0. Strelac Adebayo. Gde će Madison, u Newcastle ili pa deluje da će u taj Newcastle, mada može on, bilo koja ekipa, top 6 da bude pojačanje. Iskreno Newcastle fali taj jedan kreativac, ofanzivni vezista, tako da mislim da je Madison prava priča za njih. Šta mi žeće Vlahović, pa pominje se Barn sada intenzivno, ja bih volao ga vidim u Barnu, mislim da bi on tamo procvetao, njima fali takav profil igrača. Šta mi žeće u vezi Bahara, mišljenje u vezi golmana, što se priča. Bahar, još jednom kažem, ponavljam ovo na svakom simu, ali svaki sim dobijam pitanje, pa gledam da sve ispoštujem. Tip trenera koji nam je potreban za Ligu šampiona. Zna kako se igra Liga šampiona, izbacio Zvezdu prošle godine. Igra sasvim dobar futbal, igrao egal sa svima u grupi, jeste imao ubedljive poraze, ali igrao egal, znači to je delovalo na terenu ok, tako da verujem da lopta za Lokongu, Gomez, Nakamba ovde dobar, Bukari za Van de Beeka, tako da verujem da može napravi baš dobar rezultat. Dobar rezultat bi bio to treće mesto i dogurati što dalje u Ligi Evrope. Mislim da je to apsolutno realno. Mislim, zavisi od Ligi Evrope, naravno od žreba, ali svakako treba bude cilj u Ligi šampiona ne biti četvrti. Znači, dočekati proleće u Ligi šampiona, to je sasvim realan cilj za Zvezdu. Ovde prolazi Ayu, ispoje Bell. Bell nam je sad najslabija tačka s rejtingom u timu i deluje da ćemo u narednoj epizodi svi pojačanja, dakle, špic, krilo i levi bek. Lopta za Lokongu, pored gola. Čini mi se šutira Sambi Lokonga na pozemici iz Arsenala. Što se tiče Borjana, eto, možda je vreme za promenu, možda je vreme za modernije golmana. Iskreno, ja nemam ništa protiv. Da je Borjan legenda jeste, ali da li ima dosta kiksa u poslednje vreme ima. Ne živi se od stare slave, tako da vidjet ćemo. Bio sam i ja nekad baš ono proigrač FIFA, pa sam sad content kreator, tako da ne mogu sebe nazovem proigračem kad sam content kreator.
Dobro, za sad dobro, 1-0, igramo lep futbol, dopadljivo, testirat ćemo neki igrače još u drugom poluvremenu, bilo bi dobro da damo drugi gol da se osiguramo. Madison i Barnes su nekih top 8 ekipa ili, pa definitivno, za Barnesa baš ne znam, ali Madison sigurno top 8 ekipu, Madison je baš svjetska klasa igrača, vrhunski izvođač slobodnih udaraca, ofanzivni vezista, takvih je malo sad futbalera, kakav je Madison, nestašica ofanzivnih vezista, lopta za Matetu, Mateta, zašto mi nije prebacio na Lokera, 1-1 selac Mateta, nije mi uopšte prebacio, nije htio mi prebacio Lokera, prebacio mi greškom na Livramenta i nisam stigao da odreagujem, ostao je samo Mateta i to je 1-1 na našem Kenilworth Roadu, da, ovde ispod Joe Gomez, da, bože moj. Dalje. Tillemans ima šut, zabio tri gol, činio Raši. Jeste, ima šut, ali nije futbol samo šut, nažalost. Odoše svi ispošte sa žela, pa da, radi neki remont, ovo za sad ni na što ne liči ove sezone. Mislim da je trener najmanji problem tu. Bell. Sigurno nekad menadžer ili samo FIFA, ne smijem da igram menadžera. Ja se ljudi ozbiljno ložim na ovo. Tako da, ako bih krenuo da igram menadžera, ne bi stigao ništa drugo u životu, završim. Harrison iz daljine, Harrison, brani Guaita, nevjerovatno, mislio sam da ima jači šut Harrison. Sljedeći put ćemo provamo power shot. Andersen za Sambilo Kongu. Tusar. Ček Dukure. Ovdje je bilo dobro da uzmemo 3 boda, kažem, svaka utakmica koju igramo, bitni su nam ti neki bodovi, jer dosta utakmica nećemo moći igrati, naravno ne možemo da igramo 38 kola sa jednom ekipom. U, ovdje lopta je za Dukure, a Dukure 2-1. Preokret Crystal Palace-a nije dobro, stala je igra, odvukao nam je ovde štopera, nije odreagovao dobro zadnji vezni, jako dobar pas iza Lokera, ovde ispoje Loker, urekao sam ga, ovo je možda Horvat mogao da brani, treba nam možda bolji golman, i o tome ćemo da razmišljamo. Ima dosta komentara, moram malo se fokusiram na igru, ne zamerite mi. Pročitat ću sve do kraja streama, Mateta ovde se vraća iz odbrane. Prvo poluvreme smo igrali top, drugo baš dosta grešim, ne mogu da stvorim šansu. Zaha za Tusara. Uf. Zaha, nemamo sreće, sada nam se odbije Livramento, Horvat, dobre. Bell. Nakamba, Vandenberg, Adebayo, ide sada osmom Bukari. Ide Bukari, samo da je lepo primi. Bukari, ali stigu ga James Justin, šteta. Aju, za Dukure. Ward. Dukure, sjajna ovde intervencija, šaljemo Adebayo, pobeže mi sprint. Aju. Mateta zaustavljen, odlično, Nakamba dobar. Moris, sjajna lopta ovde za Van de Beek-a, ide Doni, ali ne može ovde da istreči Van de Beek, nevjerovatno. Napravit ćemo izmene i ćemo malo ofanzivnije. Dakle, umjesto Bukarije ulazi Wilson, umjesto Van de Beek-a ide Scott, umjesto na Kambem Panzu, na sredini terena dobit će priliku i Cody Drameh i dobit će priliku Woodrow umjesto Adebayo. Što se taktika tiče, malo ćemo izaći više, na nekih 70. I probat ćemo lagani pressing posle izgubljene lopte i probat ćemo fast build up da igramo malo brže. Eto, to je neka ideja do kraja utakmice da probamo ovo da uzmemo bodove, makar neke, za prvi meč. Lokonga. Kažem, cilj prva sezona, opstanak. Ljudi, moramo budemo realni. Dukure, Mateta, pored gola imali smo sreće. Lokjer, za Joe Gomeza, vućemo malo sa njim, Gomez, za Alexa Scotta, sjajna ovde lopta za Morisa, Moris, Carlton Moris, 2-2, najbolji igrač daje gol, devetka. On i Lokjer će ostati sigurno iz prve postave u timu, dakle možda će samo oni preživjeti seču. 2-2, 74. minut, kakva utakmica za prvi meč u sezoni? Stao sam ovde kod komentara Aleksandra Drida,
ima još komentara, kažem, na sve ću odgovoriti posle meča, ali moram sad zadušim utakmicu. Tu Sar. Tu Sar. Lokjer. Scott, ne znam zašto je poslao pas, ali dobro je ispalo. Woodrow, sažimo ovde. Krenuo je previše u stranu Morris. Ali evo, nešto smo promenili, stali smo više malo i sada želimo da uzmemo sve bodove. Tu sad bit će ovde faul. Napravili smo faul sa Mapanzuom, izlazi Matet, ulazi, to znači verovatno ulazi kako se zove... Stavi mi mozak sada. Eduard, Odson. Wilson sa loptom, evo nam ga super talentovani Wilson. Kad ga puštaju, Wilson! 16 godina! Naša sedmica, naš Beckham. 3-2 vodi Luton, Wilson je strelac. Kakva golčina, pustili su ga, povukli su se nazad, imaju drop back, igraju na drop back, to smo iskoristili, prelepa kifla našeg omladinca, 16 godina samo, lep, sitan vez, nemoćan Guaita i dolazimo do preokreta 3-2. Kako lepo ovako kada se dobije mesta za ovakav šut, pa ne treba nam time finishing, ne treba nam ništa, potrebno je samo 16 godina iskustva u ove igre. 85 minut, sad, biti pametan. Biti pametan. 45. Balanced. Long, u stvari, igrat ćemo na balanced. To je to. Sačuvati prednost, ne juriti. Sjajan gol Wilsona, naš igrač akademac. Zaha ovde, Cody Zamek dobija duel. I sad će Palace morati da izađe visoko, mi ćemo to da koristimo. Sažimo još jednom Wilsona, prolazi ovde Wilson. Čekamo Drameha da prođe i prolazi ovde Cody Drameh. Ide Drameh. Drameh. Ali kako loše trči igrači, Wilson će ovde skočiti više od svih. Drameh nazad, nema žurbe. Mapanzu. Sjajna ovde lopta za Harrisona, ali stiže Guaita. Šteta. 88. minut. Na pragu smo prve pobjede. Dva preokreta smo videli na ovom meču. Stvarno strašna utakmica za prvo kolo. Kažem, nama je svaki meč na Memorial derbi. Možda i bolje da igramo utakmice protiv ovakvih timova. Imamo više šanse da uzimamo bodove. Tu Sar. Problem je ovde. Ispoje Lokjer, ali Cody Drameh odličan. Imaće Kodner ovde ekipa Palasa. Ide centar šut, Carlton Mori skače odlično. Lopta za Woodrow, ide Woodrow sad. Vučemo sa njim. Ide Woodrow brži, Olis od njega. Woodrow biće out i biće 3 boda. 3 boda za Luton na otvaranju prvenstva protiv Palasa 3-2, strašnu utakmicu smo imali. Zaista, eto, užitak za naše navijače, evo imamo čak i ovu kuću kao što je kod njih. Luton, prva pobeda u Premier Ligi, možemo biti ponosni, odličan prelazni rok, odlično ovo izgleda za sada. Ja sam zadovoljan, iskreno, mnogo sam više zadovoljniji nego na početku sa Unijom Berlinom, tražili smo se s njima jedno 5 epizoda. Ovde mislim da smo ukačili, sjajan gol Wilsona, samo 16 godina. I to je to. Ok, da vidimo sada, bahat profesionalac došao učiniti zvezdu jačom, nema čuva igrače koji ne mogu da, zbog neke ljubavi. Da, treba napraviti konkurentnu ekipu za Ligu šampiona, slažem se Aleksandre. Napomeniću zvezdu grupi koja god tri tima budu, ne slažem se. Zvezda možda igrala apsolutno egal sa svakim iz četvrtog šešira, prva dva šešira su ipak dve klase bolji timovi, to ne smemo se lažemo. Dovedi Tel, ima veliki potencijal, Bari ga je dobio iz Rena za 28 miliona, ako možemo ga dovedemo što da ne. Šta Miša odluci izbaci Kata ispred posta, ja ga podržavam. Ja sam za to da Kata igra 30 minuta, ali da igra na 100%, pre nego da se vuče po terenu, moje mišljenje. Palace Heim Luton Championship kad sa fake profila glasaju, Nebojša ne može se pomiri sa činjenicom da igramo sa Lutonom. Da dovedeš Telju iz Barlija za krilo, što da ne, naredna epizoda će to da odgovori. Asensio u Parizu, mislim ako bude dobio da igra prvu postavu da će pokaže pun kvalitet. PSG se napravi tim kojim će 80% igrača biti Francuzi, onda će biti jako opasni. Pa, možda ima i to smisla, možda su previše internacionalni, slažem se Aleksandre.
Priča se da će izbaciti Kangu Ivanića iz Preve, priča se da će mu Pešić biti glavni napadač i da je tražio Pešić da ostane u klubu, to ne znam, Luka nisam pročito, ali Pešić ima solidan učinak ove sezone. Mišljenje o Vili ove sezone, koga dovode, neka tvoja predviđanja, što se Vile tiče, iskreno ne znam, naciljali su Billy Asensija, ali on je na kraju otišao u Paris Saint-Germain, tako da vidit ćemo, očigledno nekog ofanzivca. Vila ove sezone sa Emerijem ludilo, da im je bio tu Emery, borili bi se za top 6 sigurno, Emery je strašan, trener i mnogo mi je krivo što nije dobio šansu u Arsenalu. Ajmo, pustit ću vam recap dok odgovaram na komentare. Da li će Neymar preći United? Mislim da neće. Neymar da ne vidim nijednom engleskom klubu osim Newcastle, vidjet ćemo gdje će ići. Pa vidjet ćemo, postoji neka možda mogućnost da se vrati u Španiju, možda u Italiju negde. Dovedi Van der Voort, odličan. On je top mladi golman, može. Nenad Zizovski, pozdrav za tebe. Šta mi je što sam sve do Asensio PSG, to sam odgovorio, mislim da je odlično za njega ako bude imao prave minute, ako nema minute onda mu isto. Šta kažeš za ono što Nemačka osvojila EP u 17 da smo mi ispali četvrt finala od Poljske? Pa to je ogledalo mlađih kategorija, jednostavno u Nemačkoj se to radi vrhunski, kod nas je malo to problem, imamo te neke menadžerske varijante i to, ali to je potpuno druga tema. Cancelo Arsenal, što da ne, voleo bih. Evo, prve pobjede, odigra još jednu, naredna epizoda, moram zbog TV formata. Dovedi Alexa Vegu, free agent, 179 overall, imali smo ga u Fulamu, nećemo opet. Odigra još jednu tekmu, naredna tekma u utorak na narednom streamu, dakle dovodimo svi pojačanja, nastavljamo sa Premier Ligom. Hvala vam svima koji ste bili tu, veliki pozdrav za sve, vidimo se za nekoliko dana, nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi. Laku noć svima i uživajte za vikend, ljudi. Pozdrav za sve, moram da se odjavim. Pozdrav.